Yeah.
Ja bih rekla jednu žutu. Sudija? Da. Dobro. Neće ga staviti na žutu. Thank you.
Ja dobijajem. Ne, ja neko ide već. Dobro, objavit ću kod jedan kad će. Sve poredi poslati. Super. Blago.
Neću brzo do kraja, mi se ne gledamo do kraja. U prvo polovreme možda vidiš tačno ko će šta da igra i kako igra. Ove izmjene što uđe mogu samo da osveže na nekim pozicijama. Saro. Tebe čovjek točno da ne povede nigde. Još 14 minuta. Thank you.
Baš loše ispucao loptu. Pa gol. Svako da sam ne znaš loptu. Thank you.
Thank you.